Ja nekako gledam, pošto jako volim istoriju, recimo, da pratim, i gledam to ovako. Za uopšte, za selo, za parče zemlje, za kuću u kojoj živim, recimo ja, su se borili moji čukundedovi, pradedovi, dedovi, otac mi je bio tu. Smatram da je to prava stvar i da na tome bi trebalo da se oslone mladi. Trenutno u svetu se dešava to da jednostavno ljudi se primoravaju da rade po firmama, onda se primoravaju da podignu krediti da bi bili bliže firmama, zato što im putovanje odavde tamo ne odgovara. Kad podignete kredit, automatski ste vezani za firmu i za vlasnika firme i tako dalje. I jednostavno napuštate nešto što je vaše, lično vaše, i što se prenosilo sa koleno na koleno, i odete u potpuno neko tuđe mesto, odnosno kupite neki stan koji godinama nije vaš, i ja tu uspeh ne vidim. E, zbog toga se ja borim da nekako sela ostanu, bar, ajde bar da ih zadržimo na ovome kako je trenutno stanje, pošto ne možemo da ih vratimo da budu kao što su bila pre 50 godina, to sigurno. Ajde bar da ih zadržimo da budu ovakva kakva su. I to bi samo mogli da postignemo time što bi se stvarno... Evo, najobičnija stvar je, ako smo ovde bili večeras, bar, evo, malo pre što sam ja radio, sakupljao sam đubre koje je ostavio neko pre mene, mnogo mlađi, bar to, ajde da napravimo da bude selo čisto i uredno, a za dalje ćemo još da se sledimo.